Većinom. Stara. Ja sam iz Radića, imam jednu novu, možem li reći? Ja sam imam u Radićevo, 42, i imam bolje od grada jedan stan, a ja sam prizivna. I od toga sam ništa, sam su došao, posnikala. To je stara zgrada? Stara zgrada. Jako stara. Pa ne znam koliko je stara, ja sam je kupila. Ja sam kupila od rata. Kad je rat bio, ja sam se onda tu kupila. Ja sam došla. Kada je rad bio i onda sam kupila sebe u Petrinji, toliko sam bila para. I sad to niko, kod god odeš sam... Ali kad se došlo u Petrinji? Zmenjavno. Ne, kažem ono, niste otišli svoje vojne. Pa nisam, možda mi je sedmara i ubog muža. I muža. I onda... 60 godina imam. Ali sam bila... Hvala vam. Hvala vam. I šta, mi, šta ste nam donijeli lijepo? Ništa. Ništa na to želi! Nic se nije lijep, nic imam novaca. Ali to nam je pošteno si rekao. Pošteno si rekao. Što? Ništa niste donijeli, ništa nam niste obećali. Ne, sad kao, ne mogu pa ne, kao premijer sam raspolagao i odgovarao za nešto, a ovo sada je... Zato treba i paziti, ljudi mi dobi. A što ste me pitali za... Ja sam starija od... A što ste me pitali koliko je stara kuća? Dakle, jeste se novali u kući ili u zgradu? Sad, dva etažna. Privatna kuća. Privatna, ali ja sam to kupla. Koliko te objekt stara? To ne mogu ti... Znam, pa firma, imam sve. Dobro, 70 i nekada. A neki i prije, možda i prije sam u rata, ne znam. Dobro, 70-ih se i 80-ih. Od rata sam ja tu. Ali ste nešto prodali? Da, da su i kuću. Vašu Banja Luci znaš? Od Banja Luci, 2 km prema Petrićevo, ne, prema crkvi Petrićevočkoj i Rakovačke bare i tu su. 2 km. Prema Jajce. O, Jajce, šta je tebi? Znam ja zvore sve. Znači dolje prema, uz Vrbas, ne? Baš prebrno se. Može sve